svetlosti. Takođe, ispod ovog mog videa, o kojem sam malo prepričala, stvari ne, greška, nije taj video. Na Fejsu, znači, ispod videa kako da mi uspe afirmacija odgovori na vaše pitanja, Sofija Ristić je napisala: "Ćao Vina, ja sam ovo našla negde na netu, pa me zanima šta ti misliš o ome. Zašto kažu da vrijeme ne postoji? Inače, odnedavno sam te našla YouTube-u." Ok, dobro. Hvala ti puno što se javila, pročitala sam ovo. Gle, ja imam već nekoliko videa, mogu ovde postaviti linkove posle, možda pogledaš o fantastičnoj moći sadašnjih trenutka u koji se kunem, znači, i koji je ono, ne znam, znači, nijemo reći za tu spoznaj. To je ono od najvećih spoznaj u mom životu, to je da je jedina apsolutna moć koju mi imamo sadašnji trenutak. I to je nešto što mislim da može da ono iz najvećih depresija čovjeka podigne, kad se setiš i kad shvatiš da je sve ono što imaš upravo ovaj sadašnji trenutak. Zato što, recimo ja, naprimer, uopšte ja mrzim da pričam o prošlosti, znači ne volim, znači jednostavno ne volim da pričam o prošlosti, mene to tako nekako spušta. Znači čak tako i neka lepa iskustva, sve to nekako, uopšte ne volim ni da pričam o tom, mislim, okej, ali pogotovo nekim negativnim stvarima ili šta znam. Jednostavno, tačno osetim u trenutku kada krenem da pričam o tome kako me to spušta, kako mi to ono prosto nije nešto o čemu bi volila da moje misli sada trenutno plivaju, jel, znajući sve da moje misli stvaraju moje sutrašnje iskustvo, tako? Tako da, slažem se sa ovim da vreme ne postoji. Apsolutno ne postoji. Zato što kako smo ono kao, ne znam, razmišljamo o prošlosti, razmišljamo o budućnosti, uopšte nismo prisutni tu. A mi ne možemo upravljati, kako da kažem, ne možemo se pomeriti, ne možemo napredovati ako nismo svesni sadašnjih trenutka, ako nismo pomireni sa onim što je trenutno oko nas, sa onim ko smo trenutno, sa onim što nam se... Znači da smo pomireni, da smo prihvatili tu prošlost, ali jednostavno da nismo u njoj. Da je ne razglabamo svaki dan, ono, jao, veđeš kako smo ovo, pa kako je ono bilo, pa jao, kako je on mogao ovo da uradi, a kako je on mogao ono da uradi, i šta ja znam. Ili ono kao da stalno ono kao u budućnosti odlažemo neke stvari, kao jao, pa to ono, bit će to dobro, bit će, jao, pa da, pa kad bude ono, pa kad ovo, kad... I to stalno šalje tu poruku univerzumu da ono kao će se to stvarno desiti jednom u budućnosti neodređeno i mi prosto nikad, to nikad nije u dohvatu naše ruke, nego je stalno tamo negde, jel? Najlepše je ona sadašnja, znači ono što je sada i ono kako se sada osjećamo. I stvarno kada čovjek spozna to, taj osjećaj, ono kao sadašnji trenutak, totalno ono, osjećaš tu neku moć i kontrolu stvarno nad svojim životom, znači stvarno ono da osjećaš da stvarno možeš da pomereš stvari i da pomereš nešto na bolje i da menjaš sebe i da ono ti određuješ nešto. Mislim da je to fantastično. Ako si gledala možda neke ranije moje videe ili vi, nije bitno, ja volim da spomenem onu rečenicu Steve'a Chandlera koja kaže: nemoj živjeti u prošlosti ako ne voliš krivicu i nemoj živjeti u budućnosti ako ne voliš strah. Znači, meni je ta fantastična rečenica i ono uvek volim da podsjećam sebe na nju, zato što je zaista jedina stvar. Mi nemamo ni materijalne stvari, nemamo ništa, nemamo kontrolu, ma nemamo ništa, mi samo imamo moć ovog sadašnjeg trenutka. I to je ono jedina stvar koja nam je potrebna za promenu, da nam bude bolje, da menjamo stvari u svom životu, da menjamo odnose, da... Jer kad razmislite stvarno, kad god se ono kao prebirete oko prošlosti, uvijek je tu neka krivica, jao, mogla sam ovo ovako, mogla sam ovo onako, nisam trebala da se udam za njega, nisam trebala da upišem taj fakt, trebala sam da još ono omet da krenem, ne znam šta da radim, bla bla bla. Znači, to je toliko waste of time, znači totalno gubljanje vremena, a i dalje stojite ovde i bukvalno niste živi u sadašnjem trenutku, nego tako vegetirate i razmišljate o prošlosti koja niti može da se preokrene, niti da se vrati, niti da se, ne znam, može samo da se ponovi, jel tako? Ako previše razmišljate o tome. A ako razmišljate o budućnosti, uvijek je neki strah, znači obično ljudi mi brinemo i ono kao sklapamo neke ludačke scenarije iz horror filmova, ne pojma šta ako. Zato sam ja uvijek to govorim, ja sam uvijek za taj neki, više za to neku
ne volim, ja je, evo ako, znači, ne, kako da objasnim. I pre sad koji dan pa sam objašnjavala odgovori za pitanje, ono za, ne znam, odgovori kroz meditaciju i šta ja znam. Nema ništa protiv toga, nego prosto ja nekako volim da ja sam gospodar svog sveta, da ja kontrolišem sve i ne volim da išta zavisi od neke spoljašnjosti. Ne želim čak, ne volim čak ni tu percepciju u glavi da ja, da bilo šta od spolja može da ima uticaj na, na moj svet. Znači, jednostavno, i taj koncept je za mene najbolji, a to je ono što je uvijek promovišen, to je ta neka kreativnost, to je taj neki pokret, akcija, znači da se stalno dešava, da se pokrene dupeta naša lenja, jel tako, da krenemo, da izađemo, da krenemo da radimo nešto, da se pokrenemo telo, da vežbamo, da se šetamo, da se zaposlimo, da smislimo neki hobi, da se upustimo u neko novo iskustvo. Znači, to je ono što ja forsiram i ja smatram da je to jače od najjače meditacije, od najjačeg, ne znam, afirmacije, ne znam, nija čega. Jednostavno, ja to smatram i verujem duboko u to. Verujem u taj pokret. Zato što kada... što kaže Steve, znači, vredne ruke su srećne ruke. Kad vi stalno nešto radite, kada ste u pokretu, vi nemate pre vremena da razmišljate o nekim nebulozama, nekim depresijama. Vi nemate vremena da stignete, popijete lekove protiv depresije. Kada radite stalno, znači, kada ste aktivni, a kada sednete, pa kada nema pojma, gledate TV ili tako pijete 56.000 kafa, razmišljajući onako uz neke tužne pesme ili nema pojma, gledate neke divske filmove ili šta god, vesti, nema pojma. Znači, normalno, jednostavno, to je to okruženje koje stvara takvo raspoloženje. To ne, džabe onda, pored takvog lifestyle-a, bilo kakva afirmacija i bilo kakva meditacija. Vi ne možete, to sam ja od uvek govorila, znači, ne možete očekivati da bilo kakva afirmacija uspe ili, ne znam, meditacije ili bilo kakva mentalna vežba od Abrahama, od Boga, Jokinom, nije bitno. Znači, ne možete očekivati da to uspe ako vi, ne znam, drugi deo ne odradite svega toga. Znači, a celo je, znači, mentalni rad i akcija. I to kad se sklopi, onda nastaje savršeno. To ne smijete da zaboravite. Ne možete samo tako blebetati te afirmacije, jel tako, i ono kao da, ne znam, sad afirmacija ide, ja zaslužujem najveću korist, ja zaslužujem sve dobro, ja zaslužujem najveću dobrobit. I sad samo to ponavljate, a ne znam, utapate se tako u nekim lošim stvarima ili u nekim lošim mislima ili ono, naš, samo tako ležite i nema pojma. Jednostavno, najbolja kombinacija, nešto što stvara eksploziju, jeste inspirisana akcija. Šta to znači? Inspirisana akcija je kada radite, ne znam, afirmacije, čitate knjige, radite ove mentalne vežbe, ne znam, čitate nešto, znači u pozitivnom ste tom nekom okruženju, ne znam, gledate na YouTube-u neke pozitivne videe, gledate, čitate nešto, šta god, znači okruženi ste tim nekim novim mislima i prosto lagano prihvatate sebe, opraštate sebi, prihvatate gde jeste i pronalazite neke nove inspirativne stvari u životu što biste radili. I onda krenete. Vi možda osjećate i strah, i tremu, i ne znam, bojite se kako će to sve ispati, šta znam, ali to je ta inspirisana akcija. Vi ste se pokrenuli. I sledeći korak koji uradite će prouzrukovati onaj sledeći. I daće vam se informacije, i daće vam se kontakt, i da sledeće. Sve se nadovezuje jedno na drugo. Ali morate se pokrenuti. To je ono što je ultra, ultra bitno. Super je to misao da vreme ne postoji, naravno, i da nismo ograničeni ničim i da ne treba da se ograničavamo budućnošću i strahom i prošlošću i krivicom, nego treba da se bavimo sadašnjošću. To je fantastična, super iseljujuća misao i saznanje. Ali onda, hajde stvarno da se bavimo sadašnjošću, hajde da ne odlažemo stvari, hajde da nas ne mrzi da živimo, hajde da pokažemo univerzumu da smo mi spremni na pokret, da smo mi spremni da živimo, smo spremni da potegnemo, da se preznojimo. Preznojati se ne znači obavezno biti tužan i da je to nešto loše i da mi patimo. Jeste gledali na moj video Dobar bol? Stavit ću ovdje link, pogledajte taj video. U tom videu baš govorim o ovoj temi
da je taj dobar bol koji se osjeti kada se suočimo sa nečim, kada krenemo nešto da radimo, zasučemo rukave i krenemo konkretno nešto da radimo, da se preznimo, da pokrenemo mišiće, koliko je to u stvari dobro i koliko nam to daje energije. U tom trenutku mi smo u apsolutnom vortexu, mi nemamo vremena da nam bude teško, mi nemamo vremena da razmišljamo o, ne znam, kako smo ružni, kako smo iskompleksirani, kako nam ovo fali, kako nam ono fali, ne. Mi smo fokusirani na taj rad i uživamo u tome, ono, srećni smo i to je nešto fantastično, to je fantastično. Tako da super je to shvatiti za sadašnjost i za sadašnji trenutak, ali hajde da odemo još korak dalje, da to nije samo ono kao na rečima, kao da shvatam, kao je, imam beskreno mnogo vremena, boli me ovo, superiška, hu. Znači, ne bude samo to, nego hajde da stvarno iskoristimo ono potpunu moć toga svega, znači ono tog saznanja i da osjetimo to zadovoljstvo. Jer ja znam po sebi, znači uvek se osjećam loše kad sam lenja, uvek. I kada stagniram i kada nisam u pokretu, kada ono niš ne radim. Čim krenem nešto da uradim, kada odradim nešto što mi je bilo ono kao ultra, ono, da se suočim sa tim, znači uvek posle toga se osjećam kao ono, znači ono, energija, hiper speed of light, znači totalni ono, joy, jednostavno, osmeh mi je ovako, ne mogu da ga smanjim prosto i da hoćem. Tako da stavit ću link ovde, znači svi vi koji niste videli, pogledajte taj moj video, mislim da je nešto, iskoristite svesno sadašnjih trenutka, nešto tako se zove. Tako da pogledajte, tu pričamo o tome i stavit ću još par linkova vezanih za tu temu i to je to što sam tada vam kažem. Ljubim vas puno, pratite me na Facebooku, dođite na forum, dođite na sajt, subscribeujte se na ovaj kanal i na moj drugi kanal, znači na moj glavni kanal. Obavezno lajkujte ako vam se dopada ovaj video, šerujte i to je to. Ćao!